Turnir u Sokobanji jedan je od najjačih turnira u Srbiji s obzirom na broj ekipa koje učestvuju. Više od 200 ekipa u 5 kategorije iz Srbije, Bugarske i Severne Makedonije odmerilo je snage u Sokobanji. Generacija fudbalera škole fudbala Libero 2015. godišta osvojila je zlatnu medalju u konkurenciji 34 ekipe. Zaista je bila jaka konkurencija, mi smo bili u grupi sa ekipama iz Niša, ostvarili smo sve pobede i u nokaut fazi smo prošli baš dominantno sve do samog finala, gde smo u finalu pobedili Budućnost Popovac sa 2-0. I stvarno ovom prilikom mogu da čestitam našim dečacima na velikoj borbi, na velikom htenju i zalaganju i na kraju na peharu i na zlatnim medaljama. Ćirić je dobio pehar za najboljeg trenera. Skromno ističe da je upravo ovo priznanje dobio zahvaljujući fudbalerima. Mogu slobodno da kažem da su naša deca meni donela taj pehar svojom igrom, svojim zalaganjem. Ja sam samo bio tu da kada negde nešto ne ide kako treba, da to popravim, da to ispravim, da im ukažem na neke greške koje se naravno dešavaju u toku igre, ali pre svega to je njihov pehar i zaista sam prezadovoljan što su pokazali karakter u nekim teškim momentima kada nismo mogli da damo gol, kada smo bili malo, kada je stigao i umor. Ne nameće se imperativ pobede, već je važno da deca redovno treniraju, a medalje su samo rezultat dobrog rada, kaže Ćirić. Jakov Nikolić, fudbaler Libera, na ovom turniru na poziv trenera Niškog Sinđelića nastupio je za ovaj tim, jer Libero nije učestvovao sa generacijom 2013. godišta. Pošto mi nismo ove godine prijavili ekipu 2013. godište, naravno nije bilo problema, Jakov je pošao sa njima i stigli su do finala, tako da je uzeo srebrnu medalju, pritom je i dao jedan gol, što je njemu veoma, veoma značajno, a i za nas kao školu, da možemo da šaljemo naše fudbalere na poziv bilo koje ekipe, da se deca oprobaju i u nekom drugom dresu, jer u Liberu su već stekli neko ime i prezime, ali da vidimo na nekom višem nivou kako će to da se odvija dalje. Tako da ovom prilikom čestitam Jakovu na osvojenoj medalji. Sledi kraći odmor u susret praznicima, kaže Ćirić i dodaje da fudbalere Libera očekuju utakmice u fair playu gde generacija 2015. godišta ubedljivo drži prvo mesto. U maju će fudbaleri Libera učestvovati na turniru u Zaječaru, a zatim i u Popovcu. Ovi turniri su dobra priprema za Nesebar kup koji se održava u junu, a na kome će učestvovati pirotski fudbaleri.